biti dobar s novinarima i da treba poštovati sve novinare kao što oni nas poštuju. I naravno, neko napiše lažan naslov, da nije istina, ali negde smatram da treba da budemo svi dobri. Nisi nikad imala lažan naslov? Ja mislim da ne. Ja morate sigurno na početku nešto. Evo, tu je Milja Marković, kažu koja je tvoj koleginica. Da. I sad, pitali smo za njene kamere, konkretno Trnuloško. Ona kaže da je njen isto mnogo bolje, da su koleginica videla nje. Ne znam šta bih rekla, ali verovatno ću ja završiti na sudu kao i ovaj... Dragica, da. Nemam komentar za tu osobu. Jako loša osoba. Da, apsolutno mogu to da kažem. Jer ja sam platila, prije, nevezano za Trnoku. Svako ima pravo da sluša da li mene, da li Biljanu Marković, da li nekog desetog. Znači, to je sve stvar ukusa ko koga voli. Ali ne smatram da jedna koleginica treba da bilo kojoj podmeće da zove kompozitore, da zove da skidaju meni pesme. To je jako ružno, a ja joj želim svu sreću. Čekaj, neku sretu treba da osporim pesmu? Apsolutno da. Za Trnu oku ne, nego za tu vragolastu neku pesmu od Zlate Petrović zvala je da se skine, a ona nije platila autorska prava, ja sam ih platila, tako da sama je sebe zezula. Ona je večera se ovde, da li ćeš se Prošla sam pored nje, ne želim uopšte da je se javim, jer ja nikad ne volim da bilo koga pljujem i da posle toga ližem. Ja nisam takva osoba. Ja sve, kažem, cenim, poštujem, sve svoje kolege, gde god da sam došla, da li znam ili ne znam, ja sam se prišla da se javim svima, tako da, ružno od nje. Zorane, recimo sukobu sa Dijanom Mendom. Ja sam juče pričao sa njom, da li ona ljuta zbog te, da kažemo, krađe benda i što priča da ti nju kopiraš? Pa mi smo bile kod Jane na veselju i rešili smo sve nesporazume između mene i nje. Ja nemam ništa protiv te devojke, ja sam i rekla da je poštujem, volim, cenim. Tako da nas dve nemamo nijedan problem. Šta je ona imala sa njenim bendom i šta oni imaju s njom, to je na njima da oni rešavaju. Ja samo s njima radim i to je to. Reci vam samo još kako je prošao susret ti, MC Stojan i Sandra Afrika. Gde će bolje? Trio, super trio. Tako je, zasigurno trojka. Ja mnogo volim Stojana, mnogo volim Sandru. U istom smo timu, podržavamo se što najbitnije nekako. Na ovoj estradi. Jer svi se kao vole, a niko nikog ne može da vidi očima.